najviše mislim se boja od tih potpuno izbezumljenih pijanaca koji su naoružani išli okolo i maltretirali svako koga su videli, bez obzira da li taj bio njihov saborac ili prosto civil. Ovo je suvenir od glavnog zapovjednika Budžaka, uhvaćenog od naše jedinice. Ja sam uhvatio. Čeletovi, Šešeljevice, Arkanovci, Lajinovićeva garda, Beli Orlovi, Bokan, interventni vod Srpske Republike Krajine, Žućin vod, Aždaje vod, vod za tihe likvidacije. Apsolutno organizovan pljačkaški pohod. Ja sam vidio Čiču jednog, koji nije znao pušku da upali. Televizor nosi ovako. Mi smo išli na čišćenje. Mogu sam da imam sad 10 zlatara ovde u Beogradu. Kamione, šlepere, tovarilo. Vidiš kako ljudi ulaze u kuće, otimaju. Prva ekipa koju zanima zlato i suvara, to je keš. Onda ide odelenje bele tehnike. Oni najgori, to su žuti mravi, oni skidaju sve, prozore, vrata. Tu sam ja doživio neki svoj plafon i rekao da ja više tu neću da učestvujem. To meni nije bila pobjeda, to je meni bio poraz.